Dobrodošli, dragi gledalci sa velikih i malih ekrana. Pratite uživo izvlačenje grupne faze za kvalifikacioni deo Elite Balkan Lige sezone 2. Molim vas, followujte moj Twitch, aj ćao. Ovo, dobro. Čekaj, treba budemo ozbiljni sada. Test, test. Snimamo, a? Snimamo, a? Gde si? A, šalim se. Ovo, drugačići, ja sam, ajmo reći, na neki način spreman. Prvo ću vam objasniti na koji način ćemo izvlačiti timove i na koji način će sve to biti raspodeljeno. Ovako, imamo 8 favorita u ovom ovde čamčetu gde su manje. Znači u ovom ovde, tu ima 8 timova. To su favoriti koje sam ja odabrao po tome, po kvalitetu igre i po dugotrajnom igranju na našim turnirima. A ovo je čamči sa jedno 20 i nešto ekipa koje su nove, koje nisu ovo do sada igrale naši vente, pa ne znamo koliko su dobre i zato nismo mogli da istemo među favoritima. Ali svakako ovako ćemo. Prvo ćemo izvući favorite iz ovog manjeg čamčeta, znači imamo 4 grupe A, B, C i D. Idu u svakoj grupi će ići po 2 favorita, znači A grupa će imati 2 favorita, B2, C2 i D2 favorita. Ostale posle izvlačimo ostale ekipe. Ono što trebate svi da znate, da se ne bi razočarali, najbolje dve ekipe svake grupe će se plasirati u playoff fazu ili u top 16, tako da dajte sve od sebe, nemojte odustajati, ne mora da znači da su favoriti najbolje ekipe. Kao što sam rekao, mi ne poznajemo ove ekipe koje se sada prijavile, što ne mora da znači možda neka od njih i osvoji turnir. Tako da, drugari, želim vam puno sreće, počet ćemo sa izvlačenjem upravo sada. Prvi favorit. Oho. Who is this? Ekipa Incomplete. Incomplete sa lele, kako ću ovo da izvodim, ja ne znam, čekaj. Ne može, mora kabli da se privuče. Ja ne mogu, ako ja izdržim, će da bude dobro. Jao! Ekipa Incomplete je prva ekipa favorit koja će biti u grupi A. Incomplete. In som plite. Ok, ja sad mogu da pomerim ovo čamče, pošto to su ekipe koje ćemo kasnije izvlačiti, da bi mogao lakše da vam pokazujem. Ok, samo polako. Ja. E, tako. Idemo. Izvlačimo drugog favorita. Sada favorit za grupu B. A ti samo malo. Ode nešto dole. To je ta ekipa. Ekipa i favorit za grupu B. Prvi tim je... Ekipa Dance with the Devil, pozdrav za Pentagona i njegovu ekipu, srećno momci, idemo dalje. Samo ja da upišem ovu ekipicu, D, V, T, D, da. Idemo, gde sam pošao, drčan čovek, čekaj da pomećam, op. Lele, ne sam trebao ovo da vidim. Će da bude loše za sve vas sad kad ovo vidite. Treći favorit za grupu C je... Nova ekipa Dota 2 Srbije, Dota 2 Srbije, ali tu sam bio ja negde, nisam ja ne igram za njih. To je samo fora. To je samo fora, moj lični marketing ko bi ja ga našao. Idemo dalje, da upišemo mi ekipu D2 SE grupa C, prvi favorit. Sad izvlačimo favorita prvog za grupu D. Ajde mala, šta izvlačim, ne znam, toj. Šta sam izvukao, ništa, ej jao šteta. Ajde.
prvi favorit za grupu D je... Pure Gaming! Stara ekipa, ima jedan vek, CO, igrali Balkan Challenger, znamo da nisu loši, pa neka je sa sreću prvi favorit za grupu D. Ajmo da upišemo, da upečatimo ovu ekipu, ček. PG. Dobro. Umorio sam se, ne mogu više. Ništa, idemo. Izvlačimo sada prvog, tako reći drugog, izvinjavam se, drugog favorita za grupu A. Op, evo, ovaj. Ovo je ekipa koja me oduševila kad sam ih kastovao. Samo za vas pozdrav za ekipu Mousehouse-a! Kakav je to potez, dragi moji gledoci, kvombo kombo! Pozdrav za ekipu Mousehouse-a, svaka čast za prvu sezonu, bili ste jako blizu top 8, nažalost, eto, malo su vas poeni zeznuli, ali dobro. Svaka čast, naravno, na kvalitetu, bili ste jako dobri u top 10 ste ekipa, da znate, tako da ste jedni od boljih. E, sad izlačimo drugog favorita za grupu B, da vidimo. Opa! Ovo je ekipa koja je imala jako puno problema što se tiče trolovanja. Ali ekipa jedina iz Slovenije trenutno i veliki respekt za ekipu Topa. Ekipa koja je imala jednog jako profesionalnog igrača u timu, ali nije želeo da se oda. Dečko igra za Complexity. Tako da ovo, ljudi su dosta trolovali kada je igrao profesionalac. Tako da budite sada jaki, pokažite im zube. Ekipa Topa je drugi favorit za grupu B. Top ide kao drugi favorit za grupu B. Dobro. Ostale su još dve ekipe, to su favoriti za grupu C i D, da vidimo. Odmah ćemo da izvučemo. Ovako. Ovo će da bude klanica, jedva sam čekao da mi se javiš Krečko, juče nisi teo da igraš protiv mene, a? Ja mislim da ću sada igrati, Asians u grupi C kao drugi favoriti, vidimo se Krečko na turniru, srećno. Eto, Krečko, ispunila ti se želja. Odlično. I ostao je zadnji favorit za grupu D i to je druga ekipa, nećemo mnogo birati. Ali ono što ću vam samo reći to je da su to Bitange, brate moj, Bitange 100%. Pazite se, Bitange su jako opasne. Čuvajte se Bitangi. Bitange su drugi favorit za grupu D. Bitange. I to bi bilo to što se tiče favorita. Ovo čamče je sada prazno, dolazi ono puno. Ono što ću prvo naglasiti, to je da pročitamo ekipe koje su za sada zauzele mesto favorita po grupama ovako. Grupa A, favoriti Team Incomplete i Mousehouse. Grupa B, favoriti Dance with the Devil i ekipa Top. Grupa C, Dota 2 Srbije Elite i Asians. I grupa D, Pure Gaming i Bitange. To su timovi koji su zauzeli mesto favorita u grupama. Sada ćemo izvlačiti ekipe koje su po prvi put na našem turniru. Nadamo se da ćete pokazati jedan visok kvalitet igre. Srećno, momci. Idemo redom, izvlačit ćemo po jedan tim za svaku grupu, pa dok ne završimo, znači imat ćemo verovatno minimum po, ajde kažemo, 6-7 ekipa po grupi, igrat ćete po sistemu best of 2, ili ti round robin, srećno svima,
Neka izvlačenje počne. Gde ste bi drugari bi? Šta mi reći? Čekaj da polako idem, ja dušu se odmorim, pa lele, ruke me zaboleše. Stani. Ovo, šta ima novo kod vas ovo? Ima li neka Karluša, ovo, Seka, Aleksić, ovo, neka muzika, ovo? Sad ću kažem ove, vidite nagrade što sam vam spremio, bre, mišovi, bre, golemi mišovi. Da vam kažem, imate nagrade, pa je sad ovo, pa je sad ovo. Prvo mesto će osvojiti. Koliko para? Šta mislite? Prvo mesto će uzeti 40% od kotizacije, što iznosi tačno 100 evrića! Bate, skoro 100 evrića ćete da uzmete, 100 evrića je... 100 evrića, a drugo mesto će uzeti 65 evrića. Ali prvo mesto, plus što će uzeti evrići, će da uzmi ovi pacovi! Golemi pacovi, pazite, ovo ima komad kila ko zec, ali obavezno pazite. Drugari, ono što je jako lepo i što mogu da vam kažem, to je da smo sve bolji i bolji, da jako puno napredujemo, da ima sve više zainteresovanih ekipa širom Balkana, da nas volite sve više i više. Jako mi je drago što to mogu da svima kažem sada koji me god gledate. Takođe, isto jedna lepa stvar je da dobijemo neku vrednost i da imamo svakako velike, velike šanse da za treću sezonu završimo jako ozbiljno sponzorstvo. Ja ću se stvarno potruditi sa mojim timom ljudi da to obavim i da vam obezbedim stvarno ozbiljne nagrade i da napravimo stvarno jedan ozbiljan LAN turnir, ali, pazite, slušajte, morate biti svi istrajni, morate svi biti kolegijalni, morate da pomažete organizaciju maksimalno, znači moramo da se proširimo što više, da brendujemo i da vrednujemo bukvalno sve naše mečeve. Zbog čega to pričam? Prosto jednostavno, Srbin dođe, odigra jedan game, izgubi game, gotovo, ono mešteno, to su sve deca, ja to razumem. Ali morate da shvatite, e-sport je jako ozbiljan, morate da naučite gaming kulturu, morate da naučite da se ponašate, da imate respekt prema timovima, da znate da date svoj fair play i da najbolji bukvalno pobedi. Ovo je vaša šansa da napredujete i da stvorimo kroz naredni period, ajde kažemo godinu dana, vrednost našeg eventa i da taj event živi i da možemo da vam pružamo bukvalno dobre nagrade, dobre pare, da vas dovodimo na LAN turnir, da se takmičite međusobno, da se družite. To je fora. A nije fora, brate, dođi, jednom odigram, gotovo, odustajem, nema ništa, odmah se posvađate. Nikad nećete uspeti, da znate. Morate biti istrajni i kao tim i kao ljudi. Ništa. Pošto sam rekao ono što sam imao i što sam malo ispametovao, sada bih da pređem na izvlačenje timova za ostale grupe. Prvi tim, a nije favorit, za grupu A je... Beri Grojze. Op. Who is this? Ko je ovoj? Lele će mu udari struja. Ovo je neka opasna ekipa. Kaže, ja, koske me bole. Ja. High voltage. Neki visoki napon. I u pitanju, ja, struja me udari. Ja. Ekipa High Voltage ili ti visoki napon je treća ekipa za grupu A. Ok, izlačit ćemo sada treću ekipu za grupu B. Mekano. Up. Op. Terminator. Lele, sve me plaše ovi. Ovo su neke imena koje u životu ne bi čuo. Kaže DFC, Doom from... Kataklizm, Doom from Kataklizm, lol.
Ekipa Dušom Kataklizma je treća ekipa za grupu B. Lele mene, šta ćete da mi napravite? DFC. DFC. Nastavljamo dalje. Sada ćemo izvlačiti treću ekipu za grupu C. Aj dođi kod Melona da ti da znanje, Melona. Sad ću da namestim, sad ću da namestim, sad ću da odem najslabiju ekipu, gotov si, gotov si, jo, čekaj, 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 to si ti, ups, šta sam uradio sad, ova neka bude, lele, nadrljaga, ovo se zove, što bi rekao Melon, no problem gaming. Ekipa no problem gaming će igrati protiv ekipe Dota 2 Srbije i ekipe Asians. Treća ekipa za grupu C. Idemo dalje. NP gaming. E, tako. Sada ćemo izvlačiti ekipu 3 za grupu D. Alo, alo? Koja si ti ekipa? Kaži mi. Koja ekipa je u pitanju? A neće se javiš, sad ću da vidim koja je. No person. Ekipa NOP. NPN. No person. Je treća ekipa grupe D. Dobro. Ček. Ček sad. Umorio sam se pa mora. Čekaj. Ništa, sad ćemo da izvlačimo četvrtu, šojicu stvari, četvrtu ekipu ćemo da izvlačimo za grupu A. Da vidimo, samo polako, da vidimo. Oho, oho. Ko je to? Ubi me, ne razumem. Ali nema veze. Pozdrav za ekipu SOB. Ekipa SOB ima u sebi ime Balkan, tako da srećno sa vama, vi ste četvrta ekipa za grupu A. Srećno momci, dajte sve od sebe. Idemo dalje. SOB. Umori se. Čekaj. Četvrta ekipa za grupu B. Opa, prske, prske, opa, prske. Prs, prs. Ili ti ekipa Paper Rock Skiskrsum, nisam završio. Paper Rock neka bude, prske. Pozdrav za ekipu Paper Rock, srećno momci, sve najbolje, samo pametno u grupi B. Četvrta ekipa za grupu B je PRS, LET Paper Rock. Stigli smo do polovine, dragi moji gledalci, meni se već znoji telo, traži neku žensku, ali dobro. Strpit ćemo se, vi ste ipak prvenstvo. Izvlačimo četvrtu ekipu za grupu D. Pa gde sam pošao? Šalim se, naravno da neće tako, ajde. Ajde, ajde. Ajde, neće tebe, hoće tebe.
Lele, najjače ime na turnir posle Džombe, ali ubedljivo najbolje ime posle Džomba Gaminga je Kare Magare. Kare Magare, srećno momci, samo napred. Dajte sve od sebe, vi ste četvrta ekipa za grupu C. Četvrta ekipa za grupu C, Kare Magare. Kare Magare, kaže udri Magare, tepaj Magare. Što bi stari seljaci rekli, kari me. Samo imamo KM, KM. Dobro. Teftelisovo, tako reći, ubacio sam vas u tefter, mislim ovo. Izvlačimo četvrtu ekipu za grupu D. Ko je to? Sad ćemo da vidimo. Neću. Koji si ti? Nisi ti. Koji si ti? Nisi ti. Ti si. A ti si! E, može, može. Sad ćemo da vidimo ko si. Čekaj. Lele, lele drugari, pašte sad ovo. Ovo je mnogo opasna ekipa. Juče sam pričao sa drugari. I veliki pozdrav za ekipu The Foot! Pozdrav za Crnu Goru! Srećno momci, vi ste četvrta ekipa u grupi D. The Foot. Dobro. Umori se bre. Šta je bre ove, što toliko teško da izvlačuju papirići? Ja sam mislio lako bre, ono nije lako. U drugari, mnogo ste teški, bit će ovo opasan turnir. Daćete vi svoj art of skill svima. Dobro. Ništa, sad se vraćamo ponovo na grupu A. Čekaj. Izvlačimo petu ekipu za grupu A, srećno. Da vidimo. Op. A to je ekipa Iggy Gaming, peta ekipa za grupu A, dragi moji gledoci, idemo! Saša Popović! Idemo, Saša Popović mi nije ravan. IG. Ok. Sada ćemo izvlačiti. Ubre. Popadali mi papirčići. A sada ćemo izvlačiti petu ekipu za grupu B. Srećno. Dobroveče. Milka Canić. Jao što nema neka ženska ovde da ja ovo pipam, a ne da pipam ovi papirići. Sada ćemo da vidimo. Serious Opponents je peta ekipa za grupu B. Serious Opponents, so srećno. Sve najbolje, dajte sve od sebe u grupu B, vi ste peta ekipa. Idemo. Sada ćemo izvlačiti petu ekipu za grupu C. Da vidimo ko je to. Neću tebe. Ti si taj. Ti si ta, ti si ta, koja me ima, koja me drogira. Rado Proka. RP. RP od Magnusa, ova ekipa Rado Proka. Srećno momci, vi ste peta ekipa za grupu C. Srećno, dajte sve od sebe, vidimo se. Igrat ćete protiv mene, naravno, srećno, dajte svoj maksimum. Dajte svoj maksimum, drugari. Samo da vas ja upenđerim. Ok. Sada ćemo izvlačiti petu ekipu za grupu D.
Earthshaker sa duplo S. Ovo je neka opasna ekipa. Earthshaker sa duplo S ili ti team The Essence. Srećno momci, kako god ne znam da vas izgovorim. Vi ste peta ekipa za grupu D. Dajte sve od sebe, dajte svoj maksimum, pokažite svoj skill. Srećno. Opa, SS. I došli smo do 1, 2, 3, 4, još posljednjih 5 timova. Ostali su nam još samo 5 timova da izvučemo, da vidimo ko će biti 6. ekipa za grupu A. Au, ovo mi se svidjelo, mi se prvo što ste toliko smešno ime smislili, ja sam umro. Ljudi, imaju crvenu zmiju, a zovu se Red Vipers, crveni Viper, ekipa broj 6 za grupu A. Srećno momci, dajte sve od sebe. Želim vam puno sreće u grupi A. Sada ćemo izvući 6. ekipu za grupu B. Da vidimo. Ovo ime me jako nasmejalo i dalo mi je jako veliku motivaciju da se dalje smejem. Najjači logo ikada, Jomba Gaming, svaka čast momci. Ja sam plakao kad sam vidio vaš tim, iskreno. Porodično blago vas pozdravlja i srećno u grupi B, vi ste 6. ekipa. Dajte svoj maksimum, budite najbolji, Jomba Gaming, za grupu B. Jomba. Idemo dalje. Izvlačimo 6. ekipu za grupu C. Srećno, bit ćete u mojoj grupi. Idemo dalje. Kod melona, ko će kod melona? Aha. Srbi. Ovo je srpski tim. Nosi RS. Ali ne znači Srbija. Samo da vidimo da se lepo vidi. RS. Team Random Shit. Momci, srećno vam bilo, odberite nas, tako reći, pošto verujem da su mix ekipe uvek bile najbolje, tako da vi budite najbolji. Random Shit RS. Ostale su još tačno 2 ekipe, nemamo više šta mnogo da pričamo, izvući ćemo 6. ekipu za grupu D. A to je... Jolele, ovo je ime najjače na svetu. Ljudi, ako pogodi ko je ovo ekipa, Up, Old Pick, ovo ekipa ima ime, Ambiciozne Picajzle. Kakvi kraljevi! To je 6. ekipa za grupu D, srećno momci, dajte svoj maksimum. Budite pro. Samo da imamo Up. Poslednja ekipa za grupu A, koja će imati jedina 7 timova. Došlo vreme da proglasimo završetak izvlačenja, a ja to ne želim, a poslednja ekipa, ekipa GOG, 7. ekipa za grupu A, momci srećno, dajte sve od sebe, dajte svoj maksimum, vi ste ti profesionalci, ja verujem vas. I posljednja ekipa za grupu A je ekipa GOG. I mi smo sada, drugari, izvukli sve timove i raspodelili smo ih po grupama.
Kao što i sami možete da vidite, bilo je jako naporno i zanimljivo. Ono što ja želim da vam kažem jeste da pratite naš website www.dotada.srbiju, da followujte naš Twitch TV, da ako ste u mogućnosti donirati da pomognete Dotada Srbiji da završi svoje sisteme na sajtu, koliko god možete, $1 je jako, jako, ovo, znači će nam, verujte mi, trudimo se da napravimo taj sistem i 700 evra nam je potrebno da skupimo, da završimo bukvalno ceo sajt, da imate i ranked i sve, sve, bukvalno sve opcije, da bukvalno imate jako, jako ozbiljan sajt. Ono što također želim da kažem, jeste da mi je drago što ste došli u velikom broju da me pratite i gledate. Sada ću pročitati ponovo grupe od početka do kraja i vidjet ćemo koje je u kojoj. Naravno, na web sajtu ćemo izbaciti raspored grupa i satnicu i sva pravila koja trebate da poštujete. Moći ćete od večeras da krenete sa zakazivanjem mečeva, imat ćete rok, ja mislim, oko nedelju dana da završite grupnu fazu, možda i 10, ali ajmo ovako. Grupa, favoriti u grupi A, Incompleted i Mouse House. Zatim imamo ekipu RF, GOG, High Voltage, SOB i IG. To su 7 ekipa u grupi A. Srećno momci, dajte svoj maksimum, probajte da se kvalifikujete u play-off gde vas čekaju najbolje 8 ekipe iz prve sezone Elite Balkan Lige. Takođe, imamo favorit u grupi B, Dance Vita Devil, Top. Sa njima su se pridružile ekipe SO, DFC, Prs, Jomba. Srećno i vama. Želimo puno sreće, dajte svoj maksimum. Hoćemo da se vidimo u play-offu, budite najbolji. Grupa C, favoriti grupe Dotada Srbije Elite Asians, pridružile su se ekipe NPG, RP, RS i KM. Srećno i vama, drugari, vidit ćemo se, naravno igrat ćemo jedni protiv drugih, ja sam u grupi C sa mojom ekipom. Želim vam sve najbolje, dajte svoj maksimum, potrudit ćemo se da bukvalno odigramo što bolje. Tako, moramo da dođemo do top 8, probajte da savladate ekipu Dotada Srbije. I idemo za grupu D, favoriti Pure Gaming i Bitange. Ekipe koje su se pridružili grupi D su SS, AP, NPN, DFUT i to bi bilo to. Srećno i vama, drugari. Dajte svoj maksimum, odigrajte najbolje što možete, vidimo se u play-offu. To bi bilo to, drugari, u skorije viđenje, vidimo se, neka najbolji pobedi. Followujte naš Twitch kanal, pratite Elite Balkan Ligu sezonu 2, preporučite svim vašim prijateljima da nas prate na Facebooku, sajtu. Pomognite ako možete donacijom na sajtu, ako možete takođe. Zamolit ću vas kogodi u mogućnosti, $1 će nam značiti. Vidimo se i čujemo se, ćao. Naravno, grupe ćete imati na web sajtu i obaveštenje, obavezno pročitajte pravila kako